za vas. Pozdravljam vaše goste i nikad ovako dugo nisam gledala televiziju. Milane, vi ste super lik, ali ste mi bili najbolji kad su bili Luna i Sloba. Ja sam tu Zagradu odgledala kao pravu, da se sve dešava onako kako jeste. Luna je pokazala do sada da je bila ok, devojka, ova zadruga mi se uopšte ne sviđa. Uveli ste Kristijana, koji je mnogim ljudima stavio rampu na jedno drugačije ponašanje i mislim da on ne bi trebao da bude tu. Javila sam se prvenstveno zbog Ša. Izvolite. Ja mislim da Ša nikom nije naneo zlo. Toliko ga pljuju, vređaju, neverovatno. A mislim da su oni i Tara deca razvedenih roditelja željni ljubavi. Tara je jedno dete, nestabilno. Nije, ona je pam inteligentna, ali je, nema i životnog iskustva. A Ša, po priči, on je izgleda Ivanu i prevarao. On je njoj rekao, ako se nešto desi, razgovarat ćemo. Tako iz cele te priče, meni je Ivana najbolje ispala i zaradilo dete, žena. Brak je onako nije valjao i ja je čestitam. Mislim da Ša nije kriv i ne bi trebalo toliko da pljujete po njemu i po Tari, bojim se za njihovo ponašanje. A kada ste pratili tu prvu sezonu, ne postoji šansa da sad ne uporedim, da li ste bili za Lunu ili za Slobu? Za Lunu. Aha. A sad ste u ovom slučaju za Ša? Zato što mislim da je ona bila iskrenija od Slobe, bila je zaljubljena, a Sloba je imao brak. Aha. I mislim, ja se izvinjam, vi me prekinete ako preteram. Ja mislim da je Kristina naplatila svoj razvod od mnogih ljudi koji to uplaćaju. Drugo, u celoj ovoj zadruzi toliko ima loših priča. Ja nemam, čula sam kada je pričao Đedović, on je u pravu. Što se tiče Milice, Kemes i Bore, to je meni nešto bolesno. Oni su spinovali tu priču, spinovali. Mislim, verovatno je tako reality zahteva da se to razvija. Hoće biti, neće biti, da i ne. A Milica kao da se utopila u to nekoj tuzi, u plaču. Ona kao da uživa da bude tužna. Tužna. Drugo, ne vidim ova Maja, mislim, to je nešto bolesno kod nje. I mislim da se njen otac slepo uz nju, slanjem onih kupaćih kostima ili ovo i ono. Mislim da je nju, kako se zove, Janjuš voleo prošli put, prošle epizodi, a sada mislim da je čisto koristio za seks. Mislim, to je koristio zdušno. Ko vam je još zapao za oko i... Jovana mi se sviđa. Misica. Svi su je napadali. Ona sigurno nema iskustva takvog, ali ona je jedna fina, pametna devojka i branila se. Vidim da su je svi smeštali. Ko najviše? Pa gospoda koja sede pored vas. I... Marko i Sandra. Ome smo mi smeštali. Jovan i Misic. Jovan i Misic mi smeštali. Pa vrlo ste je kritikovali. A kritikovali da, ali znate šta je smeštali da. Ne, okej, izvinjavam se. E, okej, tako da, kritikovao da. Kritikovali ste i... A i branio u određenim trenucima vrlo. Također. Pa dobro, ja nisam gledala redovno, više sam gledala red. E, dobro, onda razumem. Oprostite. Da. Sandra mi se iz početka svidela. Dobro. Posle je pojao reality i više ne. Ja mislim da je zato ispala ranije. Da je ostala svoja, a ne da je real da vuče ko... malo, onda ne kažem šta, mislim da bi dogurla dalje, je li pametna, fina, kulturna, dobro peva, ali dozvole je da je Rijalda nekako bude iznad nje, a mislim da je ona bolji čovek od nje. Rijalda mi se ne sviđa, Kenjo, kako se zove, ne znam, mi se ne sviđa. Mislim da je Maja bolesno dete i meni se je Aleksandra svidela. Mislim da je vrlo naivna, dobronamena i da nije zla. To je isto. Ko da? Ko? Alex. Aleksandra. I to je pokazala svojim ponašanjem. Ona je jedna dobrodušna osoba. Jel imamo nikad...
Ali za Jovanu, mi smo Jovanu, gospođo, kritikovali, mi smo i druge stvari. Ja sam, na primjer, u jednom delu branio Jovanu vrlo. Yes. U drugom delu sam je kritikovao u smislu njene veze, na primjer. Ali vi niste kritikovali Maju Marinković koja je radila... Ma ko nije kritikovao Maju Marinković? Ja Maju Marinković krv popio. Isu. Ali kada je, prebacila, kasnije kada je prebacila u neke u ekstreme, onda sam gledao kako da je smirim. Dobro. Dobro, ali nije bilo ravne linije, bila je oscilacija. Pa jeste, naravno. Jesmo Jovanu kritikovali kad je, na primjer, kad su iznosili ono da se trtila Anđelu, kad je bilo Stefan da ga gleda u ogledalo, pa naravno da ćemo... To je njeno pravo. Ja ne mogu da branim Jovanu Ljubisavljević. Ne, to je njeno pravo. Ja psu, pa svačije je pravo sve i svašta da rade, znate šta? Pa nije ništa ružno radila. Pa ja nisam rekao da je ružno radila, njen momak je rekao da je ružno radila, onda smo mi na osnovu toga i komentarisali. Pa je tako, njen momak je prvi optuživao za sve. Ja nikad to nisam video, evo iskreno. Ja za Anđela nikad to nisam videla. Ja nikad to nisam video, ali smo nakon toga komentarisali to iz aspekta osobe koja je videla, a to je njen momak, a ona je i dalje bila s njim. Dobro, u pravu ste, ali niste 100% u pravu. Pa ne znam baš, nisam sigurno. Drugo, nemin se ne sviđa što ste stalno pljuvali žene. A muškarce, džene, car. Ja ne mogu da shvatim. Ja sam, na primjer, prvi ustao da branim Kristinu kad je cela kuća napala, a šlihtali se Kristijanu kao Kristijan. Nije kriv, njemu se može, njoj se ne može. Što se njoj može? Ja sam napala Kristijana kad je terao da ona bude dama, a onda je govorio najstrašnije reči koje čovjek može da uputi jednoj ženi, a onda tražio od nje da ona bude jedna dama koja će biti prefinjena. Ja sam napala Kristijana. O caru da ne govorim. Pa ja samo sa muškarcima i svađala. Opet Sandra ne može da prestane da priča i brza. Da sporije pričate. Ja mislim da to je zdravstveno problema koje imate. Da spustite loptu. Ili imam i ja to. Eto. Vidi se po očima. Oprosti. Šta vidite? Ne razumem. Da treba da valjda spustimo. I verovatno što imaš leza radi. Da sporije priča. Imam i ja to. Mislim, bez uvrede. Dobro, dobro. I ne smiješ da jedeš neke stvari. Raspitaj se. Ne smiješ tunjevinu, da jedeš proso, nar i soju. Eto, za to tvoje. Tunjevinu, nar i soju, a što? A što ne razumijem? Zato što usporava metabolizam. Problem neki. Kako, izvinite? Usporava metabolizam. Ako imaš hipo. Ako imam? Hipo bolest. Hipo ili hiper. Tiroidozu. Ona misli da si ti bolest. Gospođo, ja se zaista vama izvinjavam. Ja ne znam ko vam je to rekao, ali ja nemam nikakvu bolest. Bar ne da znam. Imaš, sigurno žena zna. A što si buljava, valjda? A, što sam buljava. Ja ne mislim da sam buljava, ja mislim da imam samo lepe, krupne oči. Tako da, ali zaista... Idi na pregled štitne žlezde. Obavezno. Da, pogledat ću štitnu žlezdu. Hvala na savjetu, ali... Mislim, ružno je što pričamo proste, ali profesionalno. Drugo, mislim da car je toliko jedan loš čovek. I ne shvatam to kad oni Maja kažu... Pa to ne valja, ali mi smo takvi. Pa kad vada konstatuješ da si tako loš, onda nemoj sljedeći put to da radiš. A Paula i Fran? Kako vam se oni čine? Fran je dečko koji je problematičan, ali mislim da je u zadruzi pokazao kućno vaspitanje. I kad sam mu videla majku, to se videlo. A Paula mi se sviđa što ima stav, što je svoja, ali ono što je radila, to osuđujem. Bio je njen otac u emisiji Red i kad sam videla njenog oca, shvatila sam da je nije baš lako. I Jovaninog oca kad sam isto videla, bilo mi je žao Jovane. Jovana se bori da preživi, a ima sve atribute, ali verovatno ne može baš svaku u Srbiji da uspe sa tim atributima. Žela bi, znači, Sandra da malo uspori, i da vidim Đedovića da je zaljubljen. A ja sam zaljubljen. Pa vrlo si hladan i racionalan. Pa da, pa naravno na televiziji. Ali sam u privatnom životu vrlo zaljubljen. Dobro, valjda imaš neke emocije. Imam. Pa nisam videla. E, pa nisam. Žao ti je Tare, Tara ti je prijatelj, a mislim da niste trebali toliko da ih napadati. Ja se bojim za tu deku. Ma njih uopšte niko nije napadao, gospođo. Niko nije smeo da im pisne od mene. Šta vam je? Nadica ih je malo potkačila. Gasirala. Pa vi da ste gasirala i sprdala. Nadice,
vi da ste videli kako je prošle godine prošao Janjuš, kako su prošli drugi ljudi. Gledala sam više prošlu nego ovu. Jer mi se prošla Zadruga više svidela nego ova. E, ali onda ste videli na koji način sam se ja svađao sa Janjušem, na koji način... E, i onda ste videli da su oni prošli, pa verujte mi, pa djao, da ljube pragove tamo. A vi pričate ono što ste vi delovali. I još bih htjela da kažem u vezi Nadice... Izvolite, slobodno, pobednica Zadruge, svi možete da je komentarišete. Ja sam u penziji i većina ljudi koji ne radi gleda vas, Zadrugu, i to su većinom ljudi, ja sam gledala red, jer ja radim privatno kod kuće, od kuće, i verovatno za takvi ljudi i navijaju. Nadice je tri rečenice vrtela, žena nije baš znala da se izražava, ali imala energiju, snagu, veću nego mnogi klinci. To je istina. A imala sam želju, verujte mi, da pobedi Miljana. Mislim, navijala sam za Jovanu. Zašto? Zašto da Miljana pobedi? Koji je razlog? Zato što je Miljana dala sebe u svakoj zadruzi. Bila je trudna. Sve da. Ona je Zola je zlopotrebljavao, iskorišćavao. Mislim, da ona nije loš čovek, da se pati, da ima težak život, da i tu roditelji zlopotrebljavaju svoje dete, kao što Maju njen otac zlopotrebljala. Videla sam kad se slikao, kad ste ih vi pozdravili, to ono pripajanje, pripijanje, to mi se nije svidelo. I to jako... Maja izgleda nije navikla da ima figuru oca kakav treba. Eto, ja ne znam, još vi me pitajte, ja ću reći ili da završimo. Evo, možemo i Rijaldu i Kenana da prokomentarišete. Kenan mi se ošte nije svidao. Znate, on neko ne govori, ne znate kakav je. A vidite, kažu da je on imao svoj stav jasan. Ja sam čula njega da je nekoliko puta tako sočno opsovao i onda nastavila na ignor. Kao i cijela Zadruga. Jako, jako. I ne znam kakav je on frajer. Ona, Rijalda i Tomovi su baš par. E, to mislite? Da. I Milica je uz Tomovića par. Ja ne znam što ona traži u Bori. Kako komentarišete Milicu i Boru? Ja mislim da je to čist dogovor. Između njih dvoje? Da. Jer nije tu bilo i nekog seksa, pa ajde da kažemo. To je ta čist dogovor, jer onoliko ružnih reči Bora njoj da kaže, ona se lepi za njega. Za 10 minuta. Slušala sam Sandru, kaže, ja bih se borila. Ma ko može onakve stvari da se dogovori? Meni to nije jasno. Meni, gospođo, izvinite, to samo da vas pitam. Meni uopšte ideje, ja ne mislim da su tamo dogovorene stvari, da ovo, da ono, verujte mi. Oni su baš takvi. E, dobro, sad ću da vam kažem, zato što znam nekog iz produkcije. Sve sam rekla. Čak sam čula da se pet naplaćuje. Ajo, gospođo. Ma, to su takve budalaštine, gospođo. Evo, ja vam demantim javno sad ovde. Ja, opet paračke priče, nemoj to znam. Pet se naplaćuje. Ma, to su takve budalaštine. Nama, što se nas tiče, ne treba da ga bude, jer to stvarno ne mogu da gleda i deca. Pa dajte, molim vas. Pa to je bilo po bela dana. Pa to, mi nismo krivi, to su oni takvi. Znam, ali što ste smestili Maju i Janjuš u posebnu sobu? Da su bili u velikoj sobi, toga ne bi bilo. Joki, ne bi su bili u velikoj sobi, mi ne bi su spavali. Sobe su imali seks, kako otvorite ona vrata za ulazak u sobu, oni imaju tu seks. Ja išao u WC, prolazi od tuda tokom noći. Pa dobro, ali znate, ima nešto kad je puno, a ima nešto kad je malo. Pa ima svega puno i svega malo. Gospođo, vama verujte mi da... To je toliko jezivo što ste sad rekli, onda ispada da je Luna bila plaćena da bude sa Slobom. Ne, užas. Luna je bila zaljubljena. A ovdje niko nije, samo Luna bila zaljubljena i niko više. Ja kažem ono što mislim, da. Pa rekli ste da imate informaciju koju iznosite koja je takva laž i jezivo da ja ne dozvoljavam uopšte da takve stvari iznosite i da pričate takve laži i budalaštine, da je to strašno. Pa dobro, mogu da vam dam dokaze. E, ja jedva čekam da dobijem te dokaze i uopšte ne dozvoljam da se takve budalaštine pričaju, pa mi to ceo svet zna. Ali znate da se to priča. Kad se kaže. Pa naravno, u realitiju se priča i unutra i spolja. Ne, van. Nemaju ljudi veze. Pa imaju pravo da pričaju. Pa imaju pravo ljudi da budu ludi. Ali ne može ona da kaže da ima veze sa produkcijom. Pa oni imaju pravo da se ponašaju kako to hoće. Što se nas tiče i produkcije, nek rade, nek se ceo dan ako hoće, ako neće, ne moraju.
Pa ne možemo mi ne upravljamo. Pa ne možemo im vezati onu stvar, ljudi. O čemu vi pričate? Ni mi kao ukućani, ni kao njihovi ljudi koji učestvuju s njima u realitiju, ni kao njihovi drugari, a ni oni s one druge strane kapije. A dobro, dovoljno je što je Mila rekao, ne morate vi. Pa ne, nego je sumanuto sad da vi optužujete i nas kao ukućane što mi nismo uticali na njih ili nismo ih mi dovukli u sobu. Baš me briga ko ćete ja se jebe. Pa dobro, znamo da su negdje izlazili van. Pa dobro, svako je imao različite stavke u ugovoru. Vidi se da vi imate... Da ste lunifan. Da vas je neko dobro podgasio, ali to je... To je sve laž. To je sve laž. Ako ste to čuli, to je sve laž. Evo ja demantujem. Verujte mi, ja se često ni ne javljam. Evo, sad sam tela da se javim. Evo, ja vam demantujem ispred televizije Pink, ispred produkcije, da su to takve laži. Pritom, ja sam učesnik 10 mjeseci bio, gledali ste me, ako ste gledali Lunu. Vi ste bili super. Eto. Ja u životu nisam, a novinar sam bio tada, estradni, ja u životu informacije, ja sam sve izmišljao one informacije, to znate sami. Oprostite, vaša uloga u odnosu prema Luni, kad ste savjetovali to, mnogo je više bila prihvatljivija, prilježnija nego Đedovićeva. Đedović sad reže. Dobro, pa nismo mi svi isti. A vi ste bili kao stariji brat. I to mi se sviđa. Hvala vam. A kako komentarišete Minu i Mišela? Molim vas, taj odnos me zanima. Ja mislim, evo ovako... pošto sam ja studirala psihologiju. Dobro. Mina je dete, to da li je bilo prostitucija ili ne, prvo prelepa je, vrlo je pametna, ali nema mozga za neke životne stvari. I mislim da sve ono što je radila, što nije trebala da radi, da se sada sveti muškarcima. Da ih namerno gazi, da im se sveti. I kad ih zavoli, verovatno se boji da uđe u taj ljubavni odnos, da se prepusti, da se verovatno nečega boji. Ona to shvata odnos kao sport, seksi sport. Hvala vam. Eto, sve ste prokomentarisali. Pa ja se izvinjam, neću više. Hvala lepo, pa imate pravo da iznesete, ali da tvrdite, ne, naravno. Ništa, hvala vam, ostanite u televiziju Pink i uživajte u... Milane, znate šta, vi ste car. Hvala, hvala vam, ja ću ostati to. Hvala vam lepo, ostanite u televiziju Pink. Sandra?